Ovdje se samo s ovom povećali od sada. Čaki, dođi molim. Samo da je djetu stavi pored Karčevo kraju. Čaki los. Ništa. Šta, Pavle, komu? Brate, da zatvore vrata, a? Care, zatvore vrata, ljubite vrata. U, dva jajca. Bhle, a? U, vidi kakav je. Šta ti kažem? Deluxe. Neće, kažem onda ne ustane. Hoćete jedete, para? Jao, jevi ga, vi kako sam otvorio. Ulo. Ono, vrati, ja jeo malo prekoče. Ono što pašte jeo. E, evo muštici, dečki. Zdravo, pa je krava. Prijatno, brate. Hvala, brate. Hvala, brate. Samo ću jedan del. To je što imamo, brate moj. Šta brate? Jedan delić. Polo je top. Kad bejah na vrhu, svi su bili tu, a samo ti onda kad bejah na dnu. Koliko smo kupali? Aj, jebi ga sad. A šta pišeš tega? Dobre pesme pišu, Biča. Biča, imao, brate. Talenat. Nego budala. Jebi ga, brate. Vidiš šta nas je zadesilo. I nije loš dečko uopšte. Može li brate ovo? Ovo je ludilo jaki, ovo je... Sutra ćemo jedeti. Gala, ljubite brate. Bogato. Se lud, meni je ovo top. Muka mi neka, brate, loše mi do jaja, nervni slone, ne mogu. Više mi pun kurac. Ovako je fin. Tu ne odmeš jedan hleb. Tu ne da čitaš nije hleb. Drž, uzet ću malo. Dobar je hleb. Ima topina.
užasno me poremetio, brate, snimak. Poremetio me snimak, ono je do jaja. Pa vidim šta sam ja sve, brate, dozvolio sebe. I zašto? I zašto? Posram, popišem. Ima sad? 8 i 10. Mislim da mi je majka došla u Beograd zbog rođendana da spremi što treba. Gde žive tvoje? Moj živi u Prijepolju. A to su baš? A je nekako ona živi u Beogradu, a tetka mi je u Beogradu, tamo je. Kakva mi je ta tetka? Ti ne možeš da veruješ. Ti ne znaš šta je. Gotivac, a? To je moj brat. To je moj brat. Ko majče? Ma ko? Kako majče? Šta bi bio brat? Koliko me puta pomogla i dan danas druži svima. Ne samo meni su. Svoj djeci. Kunem ti se radi pod dva posla. Raspada se. Četko? Da, brat. Znaš šta je to, brat, koliko mi puta pomogla. Ja uopšte ne odvajam od majke. Isto mi je... Eger. Ko majka, ko... Cetka. Isto je. A ja neki kod tebra. A pritom ima dvoje djeca. Ne, tako moja tetka Tanja. Mamina... Ne, ja ti kažem da ovako tetku. Ja ne znam, znaš, svak imam svoje, ono... A to je nešto nevjerovatno. To je nemoguće da radi. A vidiš ja, vrate, ja imam moj stol. Pala iz ozma. Mislim da ima, ne znam, nisam sad, samo sam izašao. A vidiš, sam, ceo život, sve. Bez ikog ja, sam. I sad čekaj, stvoriš sve to sam. Toliko i izduvaš ovo. Ljubav. Koliko? Sve to, toliko, reko si stvorio da? I izduvaš sve zbog... Pa da. Ni hvala, ni poštovanje, ništa. A vidio sam danas šta? Vi niste mogli vidite... Vi vidite usputno nešto, onako, kapiraš, ne znate. Ovo ti je delić. Pa znam. Delić onoga odavde. A ne znaš ni napolje. Raspadam se tebe. A na sve to me duša boli, gde, šta, kako. Kapiraš? Da. To je. A što kažu da, što treba... Dalje boli. A što kažu treba da... Da ne, ali se neću komentariš više. Da te boli uvoj, ne možeš. Ne možeš. On ju boli uvoj. Znaš da su komentarisali kad ti nis bio tu, ne interesuje me tvoj odgovor na to. Što? Umi, ajde, ovo. Umi. Umi, ne ti jebao, ti vidiš koliko ima. Šta? Sve da stavim na umi u kvrst. Uzmi sve, doće ponedlja, kupi čovjek, ali dom poslaće mi majka čarape. Če vidi da nisam s njom, mate, kažu ovako, naravno, pitanje. Razumiješ, a ne ove što sam dobio. Ne ove što su bačno objezati, ali će mi cijeli karton, mama, poslužem, vidim da se pogledaju. Stignu hipotečko pitanje. Ovdje nemam šta pametnije, a bolje ovako boravim kroz vrijeme. Šao, glasio me za Tara. Hoćeš rambat samba, rekla, praktično, sko te jebe. U pazonu, kad bi uđe slučajno, jedna, da biste ono... Ja,
da bi bilo sve sto. Ko je to postavio pitanje? Ne, ne znam, ne bi ti pao, ja te pitam šta bi ti uradio. Imam prođu što ali najiskreniji da bude. APP, ne bi sad to platio. Da bi opet... Vidim da iz one stvari... Ako je treba pomoć u životu, pomoći ću i u životu, ali... Pristupačna za one stvari. Sigurno sam da ne bi platio. Sigurno. Praktično sam da ne ođeš... Ja prošle puti kad sam... Nema logike nego... Može samo da kaže duže ako se... Nema mnogo toga logike. A prošli put kad sam platio, jebala mi majku. Pa možda malo želi... Ali sad je pitanje, znači da ti ona to zamoli, razumeš, to je poenta. Pametna osoba će ti odgovoriti, ako je normalno, ako se kaje, tako će da zaradi pare. Ja sam ti rekao, u životu sam uvek tu da pomognem, da pomognem. Ali sada da uzmem to plaćanje, to bi bilo baš, što kaže, nema logike. Pusti ti to što nema logike, ja te pitam pitanje. Ja sam ti odgovorio. To nema logike. Što sam, znaš, dati nakon nekog baš vremena. Dati možda nakon jednog realne notice. Ja nisam ni za što mi hvala dobio te vremena. Nećeš. Ako 3-4 sedmice, da. Jel ova danas, ja se izvinio radio za ono. Ona je došla napušena neko. Štir sam bila ja ovo. To ti to razumije bolest. E, moj druže, gruje, koliko nju boli kurac za tebe. Pa da. Ona se sproga. Ali... No... Veruj mi da grešite svi. A mogu da ti kažem? Evo, jedan kroz jedan. Izaći ćeš napolje boleće kurac za tebe. Ne, gledaj ovako, da se razumije. Ja ti pričam to za stavu. No. Kad izađemo, apsolutno mislim da ste upravo za to, za napad. Ovde, ne, nikad. Pa može su joj drag na neke način. Brate, pa ja ne mogu da iznosim neke stvari. Znaš što ovo budala me radim? Nema u glavi, ko ni ja, da razumiš oče, nemaš u glavi sebe, gdje si i spolja. One razmišljaju, kako si, koga, kamo, ovo, začunam da su. Jaki... Leto, leto, drugarice, idemo. Da te voli, da te neko voli. Ali ovdje?